U čast našeg proslavljenog umetnika Mome Kapora 7. septembra na Diciganli i 8. septembra u Muzeju Kinoteke biće održan festival Momin krug. Moje gošće ovoga jutra je Ljiljana Kapor, osnivač i direktor zadužbine Momo Kapor i učesnica programa Jovana Backović. Dobro jutro i dobrodošli. E sad, zašto festival prvo na dve lokacije? Ajde, to mi interesuje. Pa zato što smo malo proširili. Prošle godine je bio jedan dan, pa smo obećali da će biti višednevni. I da, s obzirom da ne bude samo Ada mesto gde je Moma najviše volao da boravi, to je sigurno i Kinoteka, a znamo da je, ko ne zna, radio dosta scenarija, da su se radili filmovi po njegovim knjigama, tako da smo i taj segment njegovog stvaralaštva uključili u sećanje na njega. E sad, kakav je program? Dakle, kakav program na Adi, kakav u Kinoteci? Program na Adi, s obzirom da je to već čuveno mesto kod skulpture Dafne koja je podignuta u njegovu čast i podignuta je pre godinu dana po njegovom crtežu skulptura od 4,5 metra, devojka koja se pretvara u drvo i prvi festival je bio tamo. Tamo će biti ove godine, počet će klinci, tako da uvodimo nešto novo da i najmlađi počnu da se upoznaju sa Mominim stvaralaštvom, a evo pogledajte šta su oni radili, ne znam da li mogu kamere to da slikaju. Škola Mali Montmartre, to su klinci i klinceze od 7, 8, 9, 10 godina koji rade i spremaju se godinu dana na temu Moma, Beograd, Ada. I oni će praviti jedan mural koji ćemo posle pokloniti Adi da ulepšava. Talentovani su. Talentovani jako, da. Pa će neko postati neki novi Moma ili ne znam, neko novo ime grada. Jel vam to i cilj negde, da privučete i što više ljudi, da ih na jedan način edukujete, na drugi način da im pokažete šta je radio? Tako je. Šta želite da dobijete praktično? Pa upravo to, da uključimo da mladi, deca, pa mladi, pa neki novi talenti, da ih uključimo u stvaralaštvo, pa kroz Momu, kroz našu zadužbinu, da im pomognemo da postanu ili da se bave umetnošću, a i da širimo to. Da. I nekako je on stvarno bio jedan od najčitanijih domaćih pisaca i voleli su ga, voleli su jako sve što je radio. Je li pisao nešto pred sam kraj života? Pa napisao je, mislim, knjiga Kako postati pisac je izašla, nažalost, on je video u, nije video u knjižarama. Ja sam mu je čitala, nažalost, eto, zadnjih mesec dana svog života. Da, ali ima nešto što nije objavljeno? Što čuvate? Pa neke delove, neke zapise, da, i to pripremam u jednoj knjizi koju radim. Znači, ipak će javnost to moći da vidi. Da, jednog dana, da. To mi interesuo. Da. A što se tiče ovog programa, da nastavim, s obzirom da, eto, počinjemo sa klincima i ova naša Jovana, koja je došla specijalno, vaša imenjakinja iz Londona, da ja ne bih posebno predstavljala, molim da se ona predstavi, i to je projekat za Arhaik, gde su Jovana Backović i Miona Backović i Jovana Bojović. Pa, Jovana, ti izvoli... Kakva je to grupa? Šta je Arhaik zapravo? Pa, Arhaik imao je više inkarnacije, zato što ja sam grupu osnovala 1999. godine, kad sam upisala kompoziciju na Muzičkoj akademiji. Onda, baš pre nego što sam otišla na studije u inostranstvo, to je naraslo do nekih 8 ljudi sa kombinacijom klasičnih instrumenta i električnih. Međutim, u ovoj sada nekoj varijanti, da kažem, u kojoj ja radim Arhaik je samo nas dvoje i imam čoveka koji svira tamburu, koji je Englez. To je jako interesantna priča, on se zaljubio u balkansku muziku i pronašao je jednog Bugarina koji svira tamburu, otišao je tamo, naučio to da svira. Fenomenalno. Čovjek piše kola. Neverovatan. Međutim, još uvijek moram priznati da mi fali ta jedan a cappella zvuk, da su samo vokali. I ovo se prosto ispostavilo kao sjajna prilika da se to prosto obnovi, taj jedan zvuk koji meni malo nedostaje. Ja pevam, naravno, ali ipak je drugačije kad imate još dvoje, troje ljudi
drugačije su boje. Možda ćeš i neku novu energiju osjetiti upravo sad na ovoj manifestaciji. Kada i gde će moći da vas čuju gledalci? Oni će, njih tri će nastupati kod skulpture Dafne. Znači, to će a kapela baš biti prava na tom divnom mestu na Adi. A bit će uvertira za predstavu Kraj vikenda, koja ide, koju dolaze u Užičko pozorište sa predstavom koja je već, ja mislim, 14-15 godina kod njih na repertoaru. Inače je stavljena u Jugoslovenskom dramskom 80. godina i Rada Đuričin i Miša Jankitić su je igrali preko 500 puta. Delimo 5 puta po 2 karte ovog jutra, zašto? Tako je. Delimo za Arsenov koncert. Normalno, festival završava Arsen. Dolazi specijalno da peva za Momu na Mominom krugu i za Beograđane koji ga jako vole. I s obzirom da jeste to sve besplatno i da pozivam sve ljude da dođu, nažalost moramo da to ograničimo, jer je prostor na terasi gde će se to održavati kluba Easy ograničen, pa onda moramo da delimo karte. Kako ste vi malo pre rekli, dobiju kacigu i onda ako su dovoljno vrzi, pozovu naši gledalci njih petoro za dve karte, za po dve karte za Arsenov koncert Arsena Dedića na zatvaranju ove manifestacije. 30 63 450 je naš broj telefona. Hvala vam puno, srećno. A mi se dogovaramo da mi dođete u jutarnji program posle koncerta i da mi čujemo kako to zvuči ovde u našoj emisiji. Može? Kako da ne. Hvala vam puno na gostovanju.